Tu tri skoka od jednog. Glasnije ne čujete dobro. Pokupi kore da se ne otliziš. Ide, diže ruku ovako, ide i lupi mu bananu. Ne mogu daju posle. I mi je lopta neća odobila. Zezé poi ne izgubi. Bar daj promašaj pa da ti ne bude žao. Posle 3,5 minuta su dali prvi poen. Bravo, Sinoviće. Samo ne smije biti 20 razlike. Ne smije biti 20 razlike, pa vidi što je tako 20 pisao. No, no, no.
kako zovu? Sony. Ona diskoteka tamo. To ti je kad se ne hrati, samo leti u bazu. Ljudi, ja zvijem. Sve što je to pravo sam radio. Ali kiša je sutra, rođače. Ali vidio koliko skočio, možda vidi. Ne smeđi mi to kad ispadne ko si urazio. Ista lepše. Makar ne dao koš. Vidio ga još protivnika, razumije? Doga staj igrač u loptu. I onda mu kažeš kafu i kisnula, taj nam kaže ja pijem slađu. Krne te crveni karton, imaš igrača više. Igraš li futbol? Igraš li futbol? Neko ko igra tako treba da radi. Dok bude ovaca, bit će ima kaza. Znaš? E, i ovaj nagrazi ovako. Ubatiš golma, ne znam, ne znam. Samo noga, ne znam, ne ustavlja loptu. Ništa.
Ja bih ga pustio da šuta onda. Ja se povozim od sebe za potvora kapu. Išao da ova koka pojme ko zrno obode. Hvala vam, daj četiri samo. Nikad nije mogu nikad nova kola igra. Ima neće ništa potići. Thank you.